Bog nas, sad uveke veke vekovanin. Oče naš koji si na nebesima, da se sveti ime tvoje, da dođe carstvo tvoje, da bude volja tvoja na zemlji kao nebu hleba, sad što duka vjeri tvoje carstvo, sad si sad uveke veke vekami. Poslije Hriste Bože naš, blagoslovi ovu njihovu mašinu, da ih služi, da imaju korist u nje. Blagoslovi svim Hristom što ih sada sada uve, si sad uveke veke vekami. Blagosti, ja se osjećuje se ova freza u ime Oca i Sina i Svetoga Duha, sada uvek i uvek vekami, da vas posluži, da vam bude na spasenje, da imate korisnje, da imate hrane od nje, sada uvek i uvek vekami, prema nas molitvama Svetoga našega, Svetoga Arhana Mihaela, si tu i spasi, sada si spasi, sada uvek i uvek si spasi, uvek i uvek i uvek, amin, u ime Oca, amin, i Sina, amin i Svetoga Duha, sada uvek i uvek i uvek, amin, prema nas molitvama Svetoga našega, Hrana Mihaela, sada uvek i uvek, i uvek i uvek, vekovami, neka bude na zdravlje, na korist.